Ovo je fotografija Nemanje Matića koju je postavio na Instagram i koji ima 160.000 lajkova, a koju je on nazvao Ne dam ja na tebe. Sam protiv svih, u borbi za nepravedno oduzetu loptu, ovaj naš junak i, kažu, jedan od najboljih defanzivaca na planeti, iz Vrela, kod Uba, apsolutno nije imao nikakav strah i nikakav zazor da se bori za ono što je pravda u tom trenutku. Nepravedno su mu oteli loptu, je sad malo kad raširimo kadar, vidimo koliko Kostarikanaca stoji naspram njega jednog. I svi se sklanjaju od njega jednog, a pritom nije bio agresivan. Samo je znao da je u pravu. Šta je u stvari ono što je pravo kada se dešavaju dani kao što je današnji, kada se polaže test iz matematike kojeg se svi đaci najviše plaše? I šta će biti pravda kada se budu upisivali? Ne može biti sve savršeno i ne mogu sve želje biti ispunjene. Recimo, sigurno znamo da, nažalost, neće sva deca koja u ovom trenutku žele upisati 15. Beogradsku ili gimnaziju Patrijarh Pavle, iz kojeg nam dolaze profesorka psihologije Simonida Vukobrat i psiholog Dragana Đurić. Dobro jutro, hvala što ste došle. Dobro jutro, bolje sada. Sad saznajem da su i koleginice sa fakulteta, što znači da kad ste vredni i kad ozbiljno radite i kad volite to što radite, negde vam se ukrste putevi. Jel da ste zadovoljni svojim poslom, jel volite ovu svoju gimnaziju? Naravno. Kao što ste volele fakultet. Pa mislim da to i deca vide. Da. Ne može da se radi iskreno taj posao ako se ne voli. I deca, i škola, i... Da. I šta ćemo sa tom vetom koja neće biti ispunjena želja? Mi već znamo, imate 250 mesta, dakle jedno odeljenje je više u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine smo imali 250, ove godine očekujemo 270 upisnih mesta, zato što ove godine imamo novi smer, još jedno odeljenje za decu sa posebnim interesovanjima za informatiku i računarstvo. Naravno, neće moći sva deca koja žele da upišu ovu školu, niti se želje generalno ispunjavaju svoje deci kada je u pitanju srednja škola. Ono što je naš savjet jeste da prigrebe priliku koju dobiju i da iskoriste maksimalno. Šta to znači? To znači ako upišu neku drugu školu da joj daju šansu. Pa da se ne polugodištu prebate u 15. školu, što se masovno dešava. U 15. odnosno u gimnaziju Patrijarh Pavle, koja više nije 15. gimnazija, se ne prebacuju zato što naši đaci ostaju tu. Naprosto nema više mesta. To je tako. Srbija, Beograd ima dobro... Kako Beograd, tako cijela Srbija imaju dosta dobre škole i neke škole su samo u jednom trenutku popularne, neke druge nisu. Naš savjet jeste da ono što im bude u tom trenutku izbor, što bude mogućnost, da iskoriste na najbolji mogući način, da daju šansu toj školi. Ali vi ste konstantno dobili od 1991. kad ste osnovani. Interesantno je da ni jedna druga, ni pre toga, gimnazija u Beogradu nije uspela da bude van strogog centra, van kruga dvojke, a da bude elitna i da bude poželjna. U čemu je tajna? Pa mi smo stalno u usponu. Trudimo se da deci obezbedimo prijatno, zdravo okruženje, da vam kažem živo, to je trećina dana provedena u školi. Najaktivniji deo dana, oni su više s vama nego s nama. Najvažnije je da se deca osjećaju dobro u školi, da shvate da su važni, da shvate da škola pruža mogućnosti, da shvate da imaju dobru odskočnu dasku iz naše gimnazije. Zapravo gimnazija i jeste odskočna daska za fakultet. Naše deca veoma dobro upisuju fakultete, imaju sjajne upisne kvote na fakultete. I na budžet i kao samofinansirajući, dakle upisuju fakultete, to je najvažnije. Dragana, ove godine imate IT odeljenje. I tu ste takođe jedinstveni. Mislim da nema mnogo, ako uopšte ima beogradske gimnazije. Ima. Postoje beogradske gimnazije koje su upisale. Ne bih volela da neku preskoči. Mislim da su to prva, osma, Zemunska i mi. To je zanimanje budućnosti, ali kada kažemo da smo upisali odeljenje dece koje imaju posebno interesovanje za informatiku i računarstvo, nije naša pretpostavka da će se oni baviti samo informatikom i računarstvom. Ali će to biti pojačano edukovanje? Naravno da hoće, nego govorimo o perspektivi o njihovoj budućnosti. Informatika i računarstvo će biti alat koji će povezivati različite oblasti života. Tako da će neki od njih verovatno biti hemičari, biolozi, farmaceuti koji će na najbolji način koristiti IT tehnologije u svojim zanimanjima i u nauci koju odaberu. Veoma se radujemo zbog tog odeljenja, zato što je to izazov i za sve nas. Treba organizovati nastavu potpuno novu, iz početka, po novim planovima i programima. Deca su bila izuzetno motivisana. To će biti malo odeljenje koje će imati 20-21 učenika. Interesovanje je bilo pa bar dva puta veće. Veliko nam je zadovoljstvo
što se to dogodilo, mi smo morali da ispunimo niz standarda Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja da bismo dobili to odeljenje. Tako da nam je bilo izazovno, bilo je zahtevno, uživali smo dok smo pravili elaborat da bismo dobili to odeljenje i bili smo jako srećni kada smo shvatili imamo novo odeljenje, jer nije to stvar samo u jednom novom broju učenika, stvar je u novoj oblasti u koju ulazimo. Povremeno se čovjek učauri kad radi dugo godina na jednu istu stvar, ovo je bilo važno. Pa zato sam rekla, znate, ovo je bilo jako, jako važno. Nadam se, očigledno je da ste ambiciozni kao uprava i nastavni kadar škole, da nećete nikada zanemariti decu kao ličnosti, Simonida. To je najvažnije. Mi se trudimo da prepoznamo dečije interesovanje i dečije sposobnosti i da im pomognemo da izgrade ono što već posjeduju. Svako dete posjeduje nešto. Decu treba tako gledati kao potencijal i u njih ulagati. Škola izgleda i vi prezentirate potpuno kao da ste neka najskuplja privatna škola. A niste. Pa ne znam šta da vam kažem. Mi se trudimo zaista da se deci posvetimo. Ali to je suština ovog pedagoškog rada. Prepoznajemo decu koja imaju sposobnosti da mogu da pruže više. Njima se posvećujemo na određen način. Deci koje imaju određene smetnje u pohađanju, također se posvećujemo na način koji je njima potreban i adekvatan. Evo, primjera radi, imamo poseban program za dete koje je nadareno, koje je završilo sada 4. razred po programu IOP3. Dakle, to je program za talentovanu decu, nadareno. Dečko je recimo prešao sa društvenog smera na prirodni, mi smo mu to omogućili, on je dobio ekstra znanje, nadamo se da će sjajno proći i dalje, da smo ga lepo spremili za fakultet, kao ostalo mi svu drugu decu. Moram još kratko za kraj da vas pitam, obe ste psiholozi, iako je jedna u nastavi, a druga u vašoj psihološkom stručnoj službi, psihološkom radu sa decom. Ovo sada što sledi biće savjet za roditelje. Vi nas gledate, vaša deca sad polažu prijemni iz matematike, ako se desi kiks, Dragana? Život je sazdan od uspeha i od neuspeha i ne treba ih dramatizovati, ne treba preterano pritiskati dete. Uvek postoji neka druga šansa. Ne treba od toga praviti tragediju. Ako uspe, je li imamo pravo, Simonida, da ga nagradimo? Svakako. Naravno. Pošto mnogi roditelji kažu, jedna samo tih koja kažu uči za sebe. Deca zaslužuje nagradu, podršku, podsticaj u svakom pogledu. Ako ne bude ispunjena želja? Uvek ima alternative. Zato treba popuniti listu. Ne treba ostati na 1 do 2 izbora. Popuniti listu, pa možda će se to ukazati neka druga varijanta i kao još bolja, za koju se nije ni pretpostavljeno da će biti tako dobro. Frustracija je deo odrastanja. Mi ne možemo ispuniti sve želje našoj deci. Toga se svi nekako, sa tim se nekako svi suočimo i kad su deca veoma mala. Kasnije, kada više nisu deca samo pod našim okriljem, kada uđu u život koji je takav kakav je, ne mogu se ispuniti sve njihove želje. Na nama je da ih ojačamo, da podnesu poraz. Život nije lak nikome, ni odraslim ljudima, ni deci. A nekako ste vi pričali kako radite u gimnaziji Patrijarh Pavle, ja sam se kucala da je njima tamo lako, kad jednom uspiju da uđu u gimnaziju. Nije im lako, ali im je lepo. E, to je važno. To je važno. Mnogo vam hvala obema što ste došle danas. Hvala što tako brinete o deci i čekamo vesti koliko je srećnih bilo kad prođe upis. Gimnazija Patrijarh Pavle, Simonida Vukobraz, Dragana Đurić bila sa nama i otvorile vam, čini mi se, malo više oči kad je reč o izboru gimnazija. Dakle, sve se u Beogradu vrti oko 3 ili 4 gimnazija, da nemate pojma da u Rakovici postoji škola koja je prva na listi želja 100 beogradske dece. Ostanite tu, za minut vodim vas u Kragujevac na Arsenal Fest.